Vidite radove Bogdana Đorđevića, umetnika, završio je zidno slikarstvo, bavi se umetnošću dugi niz godina. Mi smo u njegovom ateljeu ovog jutra u selu Poljska Ržana, nadomak Pirota. Brojne stvari su urađene, brojne stvari će se tek raditi u narednom periodu, a evo da čujemo šta sam umetnik kaže o svojim delima i koliko vremena je potrebno se napravi jedna od skulptura. Bogdane, dobro jutro. Dobro jutro. Evo da čujemo iza nas zaista impozantne skulpture, treba dosta vremena, dosta inspiracije, ali imate prostor, imate sve one materijale prirodne koje koristite. Kako ste zadovoljni ovom vrstom umetnosti kojom se bavite? Pa mogu da kažem da sam pre 10 godina došao vamo u Poljsku Ržanu. Znači tu sam napravio taj atelje, mesto gde stvaram. Do tad sam živeo ceo život u stanu, pa to baš nije bilo moguće u ovoj meri. Uglavnom sam se bavio samo slikarstvom, a i to je bilo teško zbog boja, zbog mirisa i tako dalje. Pa smo imali neke ateljeje tamo blizu crkve. Više nemamo te ateljeje. E sad ovamo je mnogo, da kažem, komfornije za rad. Imam širinu, imam alate, imam razne materijale, tako da mogu opuštenije da razmišljam i da se bavim time čime se bavim. I uglavnom, znači, rekao sam, ranije sam uglavnom se bavio slikarstvom i zidnim slikarstvom, a sad više se bavim skulpturom, jer mi je to dostupnije, da kažem. Jedno vreme sam radio u drvetu uglavnom, sad sam prešao na metal, na metalne skulpture, znači varimo, brusimo i tako dalje. Kada govorimo o zidnom slikarstvu, važno je da napomenemo i onaj veliki mural koji ste uradili sa Jocom Ilićem. Šta je još ono što je vama ostalo u sećanju što ste doprinjeli samom gradu? Pa osim tog murala velikog preko puta onih zgrada Češalj, uradili smo i onog klovna na zgradi Doma kulture. Uradio sam onaj bazen što je bio u... da kažem, tamo na livadi pored Momčilovog grada. On je sad, da kažem, zatrpan. Uradio sam na keju, ima onaj meda, pas. To je uglavnom to u gradu. Uradio sam još neke kafiće, tako, ali ovo je, da kažem, gradski murali. Vidimo ovde petla koji je fantastičan, sada 21. vek, društvene mreže doprinose tome da mnogo šira, masa ljudi može da vidi šta sve radite. Petao, kada je nastao i ono standardno pitanje novinara, otkud inspiracija? Kako dolazite do toga, šta ćete uraditi? Pa inspiracija je svugde oko nas, znači nešto iz svakodnevnog života, neka moja razmišljanja, filozofija životna. Petao je konkretno, još ga privršavam, znači sinoć je završen, to je ono poslednje. Inspiracija, kažem, oko nas, eno tamo vidimo kokice, imamo i pevca. To je neko, da kažem, obeležje, neki ukras nekog ovako domaćinstva, seoskog dvorišta i to. Mada se bavim i nekim dubljim i težim filozofijama koje pokušavam da ovekovečim. Da li ljudi naručuju, da li ljudi kupuju skulpture u Pirotu, u Srbiji, van Srbije, u regionu? Pa ja se lično ne bavim nekom prodajom. Možda još to akumuliram, pa nekad, da kažem, na nekom sajtu to bude, ali za sad ne. Skulpture malo teže, jer to su stvarno stvari koje dugo nastaju i puno truda treba, a to treba i naplatiti. Ljudi baš to sad nisu spremni uglavnom. Naruče ponekad sliku, tako više vole nešto sladunjavije ili decu naručuju, ovako malo teže. U umetničkom ste savetu Galerije Čedomir Krstić, saradnja sa brojnim umetnicima koji dolaze iz regiona, sa umetnicima amaterima. Kako, na koji način birate, koje će izložbe sve proći, ipak imate tu neku širinu i što se tiče slikarstva, vajarstva, skulptura, mozaika? Pa jeste, znači umetnički savet je institucija koja ima, da kažem, dosta članova i nije tu odluka samo na meni.
Znači, biramo, postoje kriterijumi, postoje razlozi zašto je nešto bolje, zašto je nešto, da kažem, više zaslužuje. Tako da ne mogu baš svi kandidati da prođu tu selekciju. Pa postoji si neka teorija umetnosti koja definiše neke stvari kako bi trebalo ipak da stvari stoje u tom svetu. Znači, moramo da ispoštujemo te kriterijume. Imamo priliku sada da vidimo i skulpture koje se nalaze u vašem dvorištu. Također je genijalan lik, jedna devojka, žena sa kosom. Potom još neke od skulptura, evo da pomenemo i njih, koliko vremena ste ih radili i u kojoj tehnici, šta ste koristili od materijala? Pa konkretno ta devojka, to je znači žica, metal žica i lim. Nju sam baš dugo radio. Ima dosta detalja. Tamo desno od nje na onom stočiću vidimo, to su igračice, njih, to je samo lim, njih sam malo kraće radio, da kažem, malo je svedenija neka forma. Plus imam tu okačenje te neke detalje, te sunce, te one maske. Znači, zavisno... Kao u Veneciji. Kao u Veneciji, da. I, zavisno stvarno od samog dela i rada. Nekima treba manje, nekima treba baš dugo se posvetiti. Nema tu preciznih nekih, da kažem, odrednica koliko to traje. Danas ću možda raditi 2 sata, sutra ću raditi 5 sati, prek sutra neću raditi, neću imati vremena. Znači, tačna odrednica ne postoji. Neretko vidimo i da radite akte, ženska tela, to je donekle i nekako put gde ste se opredelili. Pa to je samo jedna od većih inspiracija, znači ljudsko telo, to je žensko telo, to je, da kažem, vekovima proučavano od strane umetnika, ta anatomija, pokret, znači večita tema. Večita tema, sa svojih 10 prstiju radite sve ove skulpture i svoje radove. Kakav je život na selu? Vidimo ovde kokoške u dvorištu, kuce, životinje, sve to. Koliko se razlikuje taj život? Jednu deceniju ste u selu, kao što ste malo pre napomenuli. Šta sve pruža selo, a šta pruža grad? Pa grad pruža samo to da smo u bržoj komunikaciji nekoj, to je da nam je blizu, da kažem, sve. Mada i ovo nije daleko, selo je, eto, 10 minuta treba kolima da stignem na posao, recimo. A pruža selo mnogo više, naravno. I ta širina, i prostor, i kontakt sa životinjama, i napolju sam u prirodi. Pa još kad smo bili u ovoj izolaciji, što ja kažem, da nismo na selu, uši bi se izeli. Evo, kolega malo pre kaže da imate i dobru rakiju, proizvodite i rakiju, vino. Vino ne proizvodim, rakiju proizvodimo za svoje potrebe, tako da možemo i da probamo. Nema problema. Bogdane, hvala najlepše na ovom razgovoru, puno sreće u daljem radu, biće prilike da još promovišemo vaš rad i želimo vam puno sreće. Hvala i vama takođe. Toliko, poštovani gledalci, za sad iz Poljske Ržane, nadam se da ste uživali, mi svakako jesmo, prohladno jutro ovde, ali imamo priliku da zaista napunimo se dobrom energijom i da naše oči napunimo ovim dobrim, lepim skulpturama i lepim slikama.